Za sve ljude koji imaju upu za snimanje magnetnom rezonancom i leče se preko troškova koje pokriva Fond za zdravstveno osiguranje, stižu dobre vesti. Pokrajinska vlada omogućila je Kliničkom centru Vojvodine još jedan aparat magnetne rezonance koji bi trebao da smanji liste čekanja. Stoga čekanje na snimanje ne bi trebalo biti duže od par nedelja. Mi obezbeđujemo novac za svaku budžetsku godinu za servis, za hitan servis i za brzo stavljanje aparata u funkciju. I kada se aparat pokvari, imali smo to pre, mislim, 3 ili 4 meseca u Sremskoj Kamenici, onda najviše čekamo do 30 dana, nekada možda 40 maksimum, a obično to bude veoma brzo da se aparat popravi, da se servisira i odmah stavi u funkciju. Klinički centar Vojvodine godišnje pregleda oko 40.000 pacijenata. Liste čekanja i gužve smanjiće i postojanje aparata za magnetnu rezonancu i u Zrenjaninu i Subotici. A novi aparat, kako kaže direktorka Kliničkog centra Edita Sokić, krenuo je sa radom. Komfornije i smanjuje strah od klaustrofobije za 90%. Ovaj aparat magnetne rezonance odlikuje se pre svega dodatkom veštačke inteligencije, što omogućava davanje visoko kvalitetne slike i omogućava pre svega kraće trajanje pregleda uz veći kvalitet slike. Primenom ovog aparata, uvođenjem u svakodnevni rad, Klinički centar Vojvodine, Centar za radiologiju, dobio je pre svega na kvalitetu i na vremenu skraćenja trajanja pregleda. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović ovom prilikom obišao je automatizovanu i mikrobiološku laboratoriju. U automatizovanoj laboratoriji danas radi više od 400 vrsta različitih analiza, različitih materijala, dok se na rezultate u mikrobiološkoj laboratoriji više ne čeka 24 ili 48 sati, pa se bakterije identifikuju za 20 sekundi. Mirović saopštava da je navedenim inovacijama pokrajinska vlada pokazala empatiju, ali i odgovornost za ljude koji se leče preko Fonda za zdravstveno osiguranje.